Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste. Ja mislim, evo, tu je moja tašta, neka kaže, da sam se ja ikada za 21 godinu mešao u život bilo kog mog šuraka. Pa bi želeo pred kamera da kažem da ni jedan šurak ne može da se useli kod mene, da živi, može da dođu goste, dobro došao je. Da, on je rekao da ste vi dobro došli. Jesu. Je li tako? Ja, kad si imao vremena, ja sam uvijek došao. Da. Da ste dobro došli, ali da ne želi da ni jednom od vas četvorice ne da sobu, zato što ima mnogo dece. I ima i pravo. Konačno smo našli zajednički jezik sa Nedeljkinom braćom. Vita će konačno imati priliku da uživa u sopstvenoj kući sa svojom porodicom. Šta si mi bre nešto tužan, šta ti? Pa nema mi oca danas. Kupa. Što i nema mi oca danas. I meni nedostaje Jela. Eto, Jela je napustila emisiju, sad radi s tobom. Približavajući se kraju serijala, emocije su velike. Pa, dragi gledaoci, jel vidite šta sam ja dobio od Stefana? Da. Koga si još nacrtao? Šta si nacrtao? To. Ko je ovo? Unutra. Da. Unutra. Jela. Pa gdje je Jela, čovječ? E, brate, ništa me. Ništa me ne pita, Jela je digla sidro. Jaj. Gdje, kako? Ne, ozbiljno, zapustila je serijal. Žal za Jelenom je veliki, ali kuća mora da se završi do kraja, kako bi Stamenkovići konačno imali krov nad glavom. Da nam krene sve kako treba. 1, 2, 3! Forma Ideale, Kuća od srca! Zahvaljujući ljudima velikog srca, radovi na kući napreduju dobrim tempom. Ali ostaje još jedno veliko pitanje na koje treba naći odgovor. Da li su sva deca Vitina? Žare, ja ti lepo kažem da idemo na test. Pa da vidimo ko tu laže i ko spava s bratom i ko ima decu s bratom. Sve ćemo da vidimo. A ko je rekao da imaš ti decu s bratom? Vita je rekao. I vidi me da ti sumnjaš. E bi ti voleo da mi to proverimo? Oću. Da mi proverimo da su tvoje deca? Oću. Da bi bili potpuno sigurni i jednom zauvek rešili goruće pitanje očinstva, uzeli smo uzorke kako bi odradili DNK analizu. Neću da ti kvarim raspoloženje. Ne želim da ti kvarim raspoloženje. Ali moram da te podsjetim. Ja mislim da ćemo sutra dobiti rezultate DNK. I da su tuđa, ja ću ih prihvatiti i da su moja, ostaju i dalje da žive sad. Dobro. Imaćemo rezultate pred samom finale, pa... Da će Bog da bude sve kako treba. Ja verujem da će biti sve kako treba. Nakon sprovedenog biostatičkog proračuna mišljenja sam da osoba čiji je uzorak dostavljen kao Vitomir Stamenković... Došao je trenutak da istina izađe na videlo. Menjamo stari život za novi! Tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu! Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće! Menjamo stari život za novi! Tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu! Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće! Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. To ćemo na finalu da kažem. Jel' tako? Kad se useli porodice. Rezultati su kod vas. Nisu baš dobri. Tako je kako je. Tako je kako je. Jesu ispravni? Jesu. I tačni? Tačni. Ovo što piše ovde, to je tačno? Jeste. Precizno i tačno. Valjda će da izdrži. Evo še jednom ruka. Jelena, hvala najlepše. Hvala vama. I lepo vam je ovde. Svako dobro. Idem ja na gradilište. Ćao. Prijatno, druženja. Vidno zabrinut, Žarko sa rezultatima DNK testa odlazi na gradilište. Vita ni ne sluti da je odgovor na njegovo najvažnije životno pitanje kod Žarka i da on već zna hoće li priča porodice Stamenković imati srećan kraj. U međuvremenu, na sveopštu radost, na gradilištu ih dočekuje osveženje. Inače, Minakva, voda koja ima sve što ti je potrebno za organizam. A ne, joj. Plus prirodno rastvoren jod. A ono što nema, to ti nije ni potrebno. Evo, za vas vodica, a za ljude pun kombi. Bravo, aplauz. O kvalitetu prirodne mineralne Minakva vode svedoče njihove medalje osvojene na internacionalnim sajmovima, a o velikom srcu naših vernih prijatelja svedoči njihova odluka da pomognu našim majstorima na gradilištu. E, Minakva, i na ovom terenu je
donosila vodu da nam majstori ne budu žedni. Jer koja žena ne može da radi, jel' tako? Nismo bili žedni. Uvek su nam donosili. Kako god nam je se trebalo... To Vito! To Vito! To je dom Vita! Če da bude nešto i za tebe, Vitke. O, tebi crvena majica, na radost. Vidio, okreni se. Okreni, ne, pa šta tako leđa, bre, tamo. Okreni se kaj kameri si naučio, 31 dan se snimaš ovdje. Evo, vidi. Evo ga. Svi smo srećni zbog poklona i osveženja koje nam je više nego dobrodošlo po ovim visokim temperaturama. Majstori na kući vrše posljednje radove i sada smo samo na korak od useljenja porodice Stamenković. Ali nešto nam ipak nedostaje. Dobar dan, momci. Dobar dan, evo mi po pozivu od Vite. Je li Vito zvao? Tako je. Kaže, žena hoće mu pobegne, hoće pravi osmo dete. A, evo, pa Vito, dobro imaš dobro sad vrata, sigurnosna, ne može žena da pobegne. Čekaj. Čekaj, stavi, polako, čekaj, dođe vam Vitke, dođe vam, čekaj. Znači, ljudi su doterali sigurnost na vrata zato što si ti zvao, kažeš da ti Nedeljka je mlađa 20 godina od tebe i doće da ti šturne. Ali druga stvar, ja imam 4 šuraka, hoće ključevi da uzme od vrata, a sigurnost na vrata ne može da provale. Hoćemo na tvoj otisak da stavimo. Za bome, nema. Vita želi da obezbedi potpuni mir i stabilnost svoje porodice u novom domu. Zato je izbor pao na sigurnosna vrata firme Bata Vrata, koja posjeduju vrhunski kvalitet i dizajn. U Šumadi ima poštenih ljudi, ali ima i lopova. Treba se obezbediti od lopova i sigurnosna vrata su najbolja vrata. Samo da vam kažem jednu stvar. On ovo radi, brati, i bez punjača. Svi ubrzano rade, jer se kraj sve više približava. I dok jedna grupa majstora postavlja oluk, uporedo sa njima druga grupa ugrađuje sigurnosna vrata. A u pomoć porodici Stamenković se uključuje po prvi put i firma Lamex, koja nesebično donira sobna vrata izuzetnog kvaliteta, kako bi porodica Stamenković konačno imala dom kakav zaslužuje i kako bi deca otpočela nov život prepun radosti i veselja. E, firma Lamex, prvi put smo se upoznali na sajmu građevine. Pitao sam ih da li bi želeli da se uključe, da budu s nama u serijalu Kuća srca i njihov gazda Boban je bez zadrške rekao da, mi smo za to, ništa neko što hoćemo da budemo deo socijalnog serijala, da pomožemo porodicama po Srbiji i evo, prvi put na ovoj lokaciji ste dobrodošli, dobrodošli u serijal Kuća srca. Hvala vam, našli. Kažem, vaš gazda, kaže, uvijek gazda hvali svoju robu, ali ajde da pitam i vas, kaže da, da je Lamex, kaže, ima najkvalitetnija sobna vrata ubedljivo, kaže, u Srbiji. Pa, jeste. Među boljima, jel' tako? Među boljima, da. Da. Ova cena je konkurentna. Naravno. Jel' tako? Za svačiji džep? Za svačiji džep, to je najbitnije. To je najbitnije. I dobro, kolika je fabrika, koliki je kapacitet, koliko radite, imate dosta posla? Ima jako puno, uvijek se govara, što kaže, sve više i više, naravno. Dobro, hvala Bogu. Posla dolazi. Hvala Bogu. Tako da, ima nas oko 20-ak. Bravo. Dobro, lepo to je to. Znači, firma Lamex sobna vrata će raditi u serijalu Kuća srca. Ovo je prva lokacija. Ovdje smo postavili jedna bela neutralna vrata, tako smo želili, da ne bi odskakalo od interijera, jer imamo svega mnogo. Da smo stavili neku boju, možda bi preterali, ali već na sljedećoj lokaciji, šta misliš da uradimo neku boju? Može, naravno, da. Jel da? To ćemo vidjeti u skladu sa interijerom. Naravno. Dobro. Ok, zapamtite firmu Lamex i ako vam budu trebala sobna vrata, nađite ih na Google. Lamex, sobna vrata. Ok, momci, hvala, evo ruka. Hvala i dobrodošli u serijal. Hvala, bolje vas našli. E, mi ćemo malo da vas snimamo dok vi ugrađujete, neće smetati, jel da? Ne. Neće. Ajde da mi stavljamo hlake. Lepo. Što volim kad to tako ide, pa jedna firma, pa druga, pa treća firma i gotova kuća. Ajmo dalje. Gde ste? Stigli ste, brate, bravo. Staklo Pančevo. Pavle, staklo Pančevo. Pavle Pančevo, jel te, lider u oblasti stakla. Sad ćemo da vidimo šta će na ovom gradilištu da nam pokažu iz svog asortimana. Dobar dan, dobrodošli ljudi. Bolje, evo, ste dobro? Kako ide? Dobro, evo. Je li ima kiš u Pančevu? Nema, nije bilo. Dobre, ovdje kod nas malo krenula. O, gde si, Vlajko moj, dobri. Veliki prijatelju serijale, si dobro? Dobro, super. Kako je kod vas? Ste u gužvi? Odlično, gužva, ali dobro. Čujem, radi se mnogo, rade se hoteli, rade se tržni centri, rade se zgrade, rade se stanovi, rade se sve živo. Sve. Pa da li će biti toliko staklo u ovoj zemlji da pokrijete sve? Biće. Čujem, radite iz izvoz. Radimo puno. Hvala Bogu.
Pavle Pančevo, apsolutni lider u našoj zemlji po pitanju stakla, su kod nas u serijalu, ovo je za njih ono što se kaže igračka, ali mnogo znači to što oni urade za ove porodice, jer njima to traje i ostaje za cijel život. Što ćemo na ovoj lokaciji da uradimo? Na ovoj lokaciji prvi put, evo sad u ovom serijalu, tuš kabinu. A to su one moderne tuš kabine, klizna vrata? Jeste. To je lepo. Idemo polako da radimo, pa ćemo još malo se družimo. Da probamo tu tuš kabinu. Odmah. Ajde, što varam. Niko ne može da prepozna kuću. Do pre samo nekoliko dana nije bilo dovoljno majstora ni za postavljanje krova, a sada su tu majstori za staklo, vrata, tapete, vodoinstalateri. U svakoj prostoriji se vredno i predano radi, kako bi se sve stiglo na vreme i bilo tačno na svom mestu, na dan useljenja porodice Stamenković. Ono što je lepo u serijalu Kuća srca, to je da ovaj serijal, kako vreme odmiče, baš radi na tome da kuće ne izgledaju staromodno. Uvek je nova tuš kabina, uvek je nešto drugačije, novo grejanje, ali potpuno drugačiji novi dizajni, novi dizajni. I pratimo trendove, što se kaže, ono što ja volim da kažem, kao u onim skupim časopisima o enterijerima. Otprilike, možete slobodno da uvrstite Kuću od srca i u jedan od časopisa, jer mi se zaista trudimo da pratimo inovacije. Vlajko, je li to to? To je to. Dobro. Idemo dalje. Spretne i vredne ruke naših prijatelja iz Lameksa postavile su i sva sobna vrata. Još samo da ih isprobamo i budemo sigurni da spremno čekaju svoje buduće vlasnike. A šta ih još očekuje iza njih? I evo, pred samom finale, foto tapet Beograd, je li tako? Tako je. Je došao i na ovu lokaciju da nam pokaže da je firma koja misli o socijalno ugroženim kategorijama. Ovo ste po vašem izboru odabrali, pogodili ste temu, svaka čast. Odakle je inspiracija kad tražiš slike, kad te pozovu ljudi? Pa uglavnom gledamo tako, ako se radi deci, na primjer, radimo, ako su u dečacima, radimo tako neke gradove ili radimo neke ozbiljnije priče. Ja mislim, što ste prekinuli, ja mislim da je čak i ovdje imamo jednog čovjeka koji je lav u horoskopu. Da. Tako da je to super. Da, eto, tu smo pogodili. Da. Okej. Ajmo da pogledamo i drugu sobu, pa ćemo tamo da nastavimo razgovor. Važi, važi. E, i ovde su malo... Bravo, brate, ovde su... Ovo je pravi motiv. Šareni kišobrani na nebu donosi sreću. Pa da. Fototapet Beograd je i na ovoj lokaciji pokazao da je apsolutni lider u oblasti, jel te, štampanih tapeta. Odaberite sliku, nađete ih na sajtu, dolaze kod vas i za najkraće moguće vreme dekorišu sobu, stan, plafon, šta god vi zamislite mogu da urade, jel tako? Naravno. Jel tako? I doštampaju šta god treba. Naravno, po dimenzijama tačno i... Po dimenzijama tačno. Ok, Srle, hvala ti još jedno, evo ruka. Vidimo se na sljedećoj lokaciji i nemojte zaboraviti BG Fototapet. Ajmo, izvolite. Ovo je Goran iz Mister Dora. Poštovani, Vitomir, ja sam otac sedmoro dece iz Beljaka, iz Veljka Vlahovića, 29-a. Živjeli smo u velikoj bedi, u sirotinja. Duhovno smo bili bogati, ali Bog nam podario Žareta. Poslao je serijal Kuća od srca. Dao nam je sve, sve nam je omogućio, samo da ga cenimo, poštujemo i da se sećamo njega i njemu da podari Bog njegovoj porodici, da ima i unučadi, ima već dva sina, da ima lepe snaje, da se množe, da nas što više u Srbiji ima. Daj, Gospode Bože Isuse Hriste, pomaži. Vito, šta si mi dragi? Jesam, sigurno sam vrata. To si dobio? Dobio sam. Šta si mi dragi? Zavesu. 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 Jasno. Da me niko ne gleda kroz prozor kad vodim erotičku ljubav. I niko da me ne prati, nego zaključila vrata, zavesu na prozor i to je to. Stiglo, evo ga. Vito, hoćeš da vidiš da li se vidi kroz ovu zavesu? Op. Zatvoreno. E, sad se ne vidi. Aha. Sad se ne vidi. Sad otvoreno. Kad je polu otvoreno, vidi se pomalo, možda i vidi. A možda i podigneš svetlo. A možda se podigne da se vidi svetlo. Pusti meni zavis. E, si obično će da padne i osmo dete. Biće. E, će da bude? Samo žena... Ajde, zakuni su kamer ovde. Pa ja ću se potruditi, a žena ako prihvati, ja nikad nisam protiv više dece. Pa znam, imaš sad i zavećicu, imaš sve. Pa imam i zavećicu, potrudili su se maksimalno. Maksimalno ću se trudit.
Što je do mene, ja ću se truditi kad, ako Bog da, daće, ako ne. Daće. Joj, majko, rođena. Hvala, Mr. Doru. Nema, čemu. Vodi računa da ona soba baš bude... Ona je... Da bude kao, ej, kad spusti zavjesnici, kao da je u skloništu. Zavese su oduševile i Vitu i Žarka, a pored zavesa koje je ova firma nesebično donirala porodici Stamenković, kompanija Mr. Door se bavi izradom, uvozom, prodajom i montažom stolarije i ostale prateće opreme. Posle ugradnje zavesa moramo proveriti i kako funkcionišu vrata na tuš kabini. Vlado, spasli ste nas, spasli ste porodicu Stamenković i još jednom da se zahvalim... Lider u oblasti stakla, Pavle Pančevo, da trajete 100 godina i da uvećavate proizvodnju jer pomažete socijalno ugrožene kategorije, što znači da vam treba dati orden. Hvala. I ako Hvala. Ikad budete imali potrebu da nešto slično napravite, setite se Pavle Pančevo. Hvala. Leko, vidimo se sljedeći gradnički. Vidimo se obavez. Eto, ajde. Ćao. Uživaj, ćao, hvala ti najljepše. Vita ne može da veruje da je on, uz pomoć ekipe Kuće od srca i svih naših vernih prijatelja, došao do tačke u kojoj se sada sređuju detalji za njegov novi dom. Do pre samo mjesec dana ova porodica nije imala čak ni stabilan krov nad glavom. Za Vitu ovo predstavlja ostvarenje životnog sna. E, to, aj sad da vidim. Aj sad, Vito. Iako su svoju ljubavnu vezu otpočeli u nesvakidašnjim okolnostima, u kojima je Nedeljka pristala da pođe za Vitu zbog stana, ova ljubav se ni posle više od dve decenije nije ugasila. Čak i u trenucima u kojima je delovalo da Nedeljka nema iskrene emocije, Vita ju je neizmerno voleo i brinuo se o njoj. On je i tokom ovog serijala, i dok smo mi verovali da postoji šansa da će on posustati i odreći se Nedeljke, više puta dokazao koliko je njegova ljubav čista i bezgranična. Sama razdvojenost njemu je teško padala svih ovih dana i ni u jednom momentu on nije krio koliko se zapravo uželeo Nedeljkinog prisustva. I ode, čik, čik, ključ u bravu. Obrneš i pokazuješ mjesec. Ja moram čekam noćne sate kad svi zaspe. Pa kad zaspe. Nema, svaki čas tup tup na vrate. Pa ne, kad svi zaspe. Ode zatvori i prekinete, a? Prekinete ga to. I nemaš, ne, mama brže i mama ode napoli. Sad kad sam ključan, sad imaju posebne sobe. Imaju kompjuter, imaju zabavu, imaju televizor, imaju sve. Deca ne šigaju u njihove sobe, a mi ćemo ovdje. Dobro, probaj krevet. Otvorimo malo sve. Gdje će pokažeš Nedeljki mjesec? Pa gore na plafonu. Kako? Pa imam ovaj providni plafon, ovaj svetleći plafon i sve se vidi. Ajde. Da ovdje, da ovdje. I šta radiš? I počem da radim i ono se sve vidi gore. Ja moramo da zatvorimo ovo. Da, ti si im otvorio, sad će ga vidjeti. Sad možeš. Dobro, Vitke, znači, ispunio sam ti želju. Ma jesi, Bogu, hvala. Hvala ti. Gorane, hvala Mr. Doru. Zaista ste ispunili čovjeku san da ima svoj kutak, da može da se intimizira. I da to je, možete slobodno da dodajete Mr. Door, crtica, erotske zavjesice. Kroz njih može da se vidi do pola, može da se vidi skroz kad se podignu, može nikako da se ne vidi kroz njih. Da, što je. Totalno su zatamljene, tako da komšije kroz prozora sa solitera i zgradu, ne može da vas prate, da vas gledaju kad vodite ljubav, kad imate intimu, tako da kupujte samo ove zavese. Ovo su zavese svetske, balkanske, srpske, najbolje u Šumadiji ugrađene, najbolje kvaliteta i najlepša boja. Daj aplauz gore. Volim te. Vidi, ovaj PR, brate. Ovaj PR košta debelo, brate. Vitke. Žarko mora prekinuti Vitu u njegovom zadovoljstvu zbog novootkrivenog talenta, jer želi da ga povede u obilazak i pokaže mu izgled njegovog novog doma, koji je sada samo na korak do toga da u potpunosti bude završen. Bato. Ček. Pazio. Pa to ko apartmano, bato. Ej, firma Lamex,
podržali nas prvi put u serijalu i hvala vam momci na tome. Dobro, na čemu? Kako ti se dopada, Vitke? Vrata na kuću nismo ni imali, imali smo jedna ulaza samo, inače po sobama nismo ni imali, tako da nisam ni imao utisak ovaj u staru kuću, a sad sam oduševljen, više nemam reći, mislim ovaj, sad ovo povučeš malim prstićem i ono, klak, gotovo, automatik, ovo su najsavremenija vrata na Balkanu, ljudi, sad ključ vrata za ključ vrata i nema mrdanja, a ključ u džep. A pantalone u orban, bato i onda tere. Okej, okay, Lameks, hvala najljepše. Hvala srećan vama, put, vidimo se u sljedećoj lokaciji. Hvala, hvala vam, srca. Važno će nam. Ćao, ćao. Ovo je prvi put u našem serijalu da će Žarko morati sve sam i bez ičije pomoći da sredi preuseljenja porodice Stamenković. On se za sada još uvek dobro drži, ali koga to zove? Jelo? Moje ljubavi. Jel dolaziš ti sutra na ovo finale? Ja bih teo da te pozovem ipak da dođeš jer ja sam malo umoran i evo ove slike koje sam teo da okačim, slabo mi to ide bez tebe onako. Iskreno ti kažem, malo sam si uželeo da te vidim, pa... A jel ima šanse da pobegneš s probe sutra dođeš na finale? Pa neka to bude iznenađenje. Ajde, dobro. Ali mogu nešto ti kažem? Možeš, naravno. Ja sam sve vreme Vitu zvao Jelo. On otprilike ima kilažu koji ti, visinu. Ali mogu ti bi nešto da kažem? Kaži. Ja sam svog partnera ovde u predstavi svaki put nazivala Žarko. Jao, laskavče, mali. Ma, naučila sam od najboljeg. Laskavče. Nikad ti neću oprostiti ovo što si me napustila, ali laskaj ti, laskaj. Nikad ti neću oprostiti svašta nešto, ali ti veliki čovjek i veliki drug. Vidi, možda ću ti ja i oprostiti, ali Srbija neće. Dobro, ali ako se sutra pojavim u velikom stilu... Daj Bože, evo, gledaj, ja sad teo da okačim tablu, rekao aj neću. Ako dođeš sutra, pa zajedno. Potrudit ću se da dođem, ne mogu da ti obećam, znaš da ne volim da lažem. Ali ću se potruditi. Dobro. Važi, Jelka? Važi. Sve najbolje, čao. I slike nemoj u ravni. I nemoj da ti budu sve, nego jednu gore i jednu dole, znaš? Jel to zbog tvog brata i tate Feng Shui-a? Na vidjenja, Laziću. Ajde, čao. Ajde, čao. Ti se žena napusti serijal i ode da igra predstavu i drži mi predavanje. Ej, bre. Ne, to je Jela, moj drug. Ok, sutra je veliki dan finale, a te slike, ako sutra dođe, zajedno kačemo. Nakon 30 dana vrednog i predanog rada i borbe, kako bi se obezbedio siguran i stabilan dom porodici Stamenković, konačno smo se približili i tom danu, danu useljenja. Dan 31. Vito! Gde si, majstore? Gde si, Žore? Vidi šta ajde, nosim. Brate, ajde. A nešto mi je crveno, ne znam o čemu se radi. Ajde, brate. Šta ćeš da vidiš, brate? Šta si ti ovo sve bez mene zakačio? Pa šta je, pa roča kaše, udri, radi, pa to ja. Na dinjak, pa tao, pa vamo i zakači smo. Slušaj, ajde, imamo još malo vremena. Treba pokačimo unutra slike, treba pokačimo detalje, treba napravimo sve, razumeš? Pa tu smo, ima još vreme do mraka. Te ima vreme do mraka, bre, porodica, samo što neće ima. Stići. Ima, daće pa. Bog i njih da dočekamo. Jelena nije dolazila, nije? Ima, nije se pojavila već... Dobro, nije mesi. Ne sme pred narodom da pričamo od kad nije došla. Dobro, nema mesi. Ali do sad nije, danas nije dolazila. Danas nije. Dobro. Nije se ni javljala. E, znaš šta je ovo? Pa pretpostavljam, ali ne znam šta je unutra. Pa to je ono što ste tražili ti nedeljka. Dobro. E, rezultati? Vidimo da li je dobro, da li je loše, šta je tako. Čemu se nadaš? Pa ja mislim da je sve u redu. Otko znam. Ja nisam teo bez tebe to da čitam. Mogu da ti kažem sada, ali mislim da je bolje da sačekamo nedeljku. Pravo ti kažem, nisam ni otvarao. A može. Hm? Može i pred njom. Pa divljački je da čitamo nasom. Bolje sa njom, zajedno pa. Ipak smo mi tu deci izrodili, očuvali do sad pa. Da, slažem se. Okej, okay. Ajmo da kačemo slike. Ajde. I da pravimo veliku finale. Ajde. Ajmo vamo. Daj, Vitke.
Nemoj tu da ih... Ajde, dosko. E. Gledaj tamo, dalje je dobro. Ja sam ovo izbušio juče. Je li dobro? Da je dobro. Čekaj, Žare, bre, pa ti ranije si bre sa jelom na svaki serijal kuću kad praviš. Kači slike, sad ti jele nema, sad ja posadu jela ženska muška. Ne znam ni kako li ti... Nemo mi staješ na muku. A, brate, pa. Slušaj, tebi se vraća tvoja porodica, ja izgubim moju jelu. Te... Da će Bog da se pojavi, ne. Če se javio, probat će ona tamo hleb. Gde je otišla, a vratit će se kod tebe bolji hleb, ja mislim. Ne znam, brate. Barem koliko sam ja ovde dok smo ja i ti zajedno... Ne znam, brate, nemoj mi staješ na muhu i nemoj da me zezaš, nego se ubrzaj. Daj vam, više ne razmišljamo. Gde je Kuba od... Evo, ovde. Daj. Ovde. Žarku Jelena nedostaje. On sam, bez nje, ne može da uradi sve što je potrebno kako bi se porodica Stamenković uspešno uselila u svoj novi dom. Umesto nje, njemu se trudi da pomogne naš domaćin Vita. Nema ko da ide po tvoju porodicu, morat ćeš ti, brate. Nema ko da ide. Pa nema ja prevoz. Pa šta ti cuf uz? Pešaka, daćemo ti kombi i vozač i ja neki ide s tobom i ćao ti idi iz ovih. Ranije to radila Jela, ja ovde dočekujem, ona ide po njih. Sad nema, sad ćeš ti. Pa nijedna ne može jelo da zameni. Da nađemo neku tu ovaj, Šumadinku da ide. Da nađemo neku Skube. Skube. Da zameni. Aha! Oye, Meselija, vamos a cantarle a Cuba. E, ona što je ovaj pomagala za čišćenje, mogla ona da ide da ih dovede. Ne može, brate. Ali nije ona niska kao jela, ne može jelu za meni, jela je. Tepih je, vidi, nismo ni tepih je stavili. A ne, jela, možemo, jela. Ti i ja smo naopak. Ajmo, kačemo slike dalje. Ajde. Pa ćemo kasnije tepih. Ajde. Vitke, gde ćemo ovo, brate? Pa to ovde treba na ovaj sto da bude. A ne možemo ti i ja be ženske osobe, ne, ne možemo, vi si na guru ovde sve. Gde ću stavim ovo u cveće? Ajde tamo u sobu da vidimo da li ima mesta. O, majko rođa, ne možemo be ženske osobe ovde. Ajde stavi, tu stavi, pa slike će kačimo pa će da vidimo. Prvo slike da kačimo, kako ćemo? Ja ne držim slike, a cveće možda stoji na sto. Evo tu cveće, ovde treba stavimo kompjuter, gde si stavio cveće? Nego, gde ćemo samo da nakačimo slike, mora požurimo, Žare. Žuri nam se, brate. Daj, ajde. Neće stignemo, treba dovodimo vi da se useljavaju. Ajde, istračaj, ajde. E, sad, znači, ajde, stavljaj, ređi. Znači, ideš za pečenje, ovde stavi sad... Čekaj, gde ćemo za supu dalje? Za supu staviš ovde, ovaj staviš za pečenje. Čekaj, a gde nam idu ove šoljice? A gde će stavimo mesa? Kako pravilno rasporediti pribor za jelo pored toliko vrsta čaša i tanjira? Da je Jelena tu, ona bi znala odgovor na to pitanje. Ali bez nje je teško da će Žarko i Vita uspeti da se snađu. U postavljanju slika su se izveštili. Zato je bolje da ne gube vreme i da se bace na posao koji im ide od ruke. Uglavnom. Šta si stao ku puki slimaču? Šta sad, gde da stavim? Aj sad ti mi reci. Pa na to sve ide. Pa na ovo treba stavim. Pa svetnik ne ide ovdje na Olman kod televizora, nego tamo na stovanju. Pa kakav sto, kad ne znaš gde ćeš supu, gde ćeš pečenje, gde ćeš meze. Kako ga stavim na sto, gde da ga stavim? Pa onda nismo trebali ni da kupujemo. Pa šta me briga, kupio sam da ti bude lepo, vidi sad nećeš. Pa dobro, će ga čuvamo za slavu. Spusti dole, idemo. Pa tu ne žena će rasporediti, valjda će dođi i ona. Ko će dođi? Pa žena, treba ga dovedemo. Koja žena, be? Pa, hoće li Jela da dođi ili neće? Neće. Pa možda se predomisli. Vito. Pa zadnji dan je raz, ona može... Vito, za dva sata ti dolazi porodica ovde. Ja što sam uradio, uradio sam. Pa, ja kude da se denem? Kako? Kude da se denem? Ne znam da se deneš. Spusti to onda dole. Ajde, idemo da kačimo ti ja tablu ispred. I to je to. Ja ne znam gde ću ovo staviš. Pa ja li sam kabat? Pa ne sam ni ja kabat, brate. I kažem ti prvi put u serijalu da sam kačem tablu. Nema Jele. Nema tebi će da dođe porodica, a ja sam Jelu izgubio. Ti ko Jelu ne možeš ženu da nađeš uopšte. Pa ne mogu. Pa ja to znam. I evo ti ja ne možeš da sastavim ovaj sto, ne možeš da sastavim ovaj sto, kačimo slike sve na opak. Ja sam gledao na ranije kad sprema one kuće kad napravite, za čas to je u sredini. Pa to sve ona radi. Pa ona. E sad nema.
Eto ti. Ali dobro, šta je tu je? Idemo dalje. Napriče se novi casting u sljedećoj sezoni za novu voditeljku, pa ako Bog da nađemo nekog. Da nađemo. Ja mislim da se pa pojavi. Hm? Da se pojavi, ona se pokaje. Ne znam. Ajmo. Gde ti ona tabla kuća od srca, ona tamo? Ne znam ja. A eno, ispred tamo su stavili. Ajde, silikon, daj. Što ti kaže, ti si spoljni radnik, ajde da radim ajde. Spolje. Ajmo spolje. Ajde. Da li je pravo? Ha? Dobro je ovako, ha? Dobro, malo tamnju stranu podigni. Ovu? Do stepenište, ha. Na gore? Ha. Ti mene zezaš, Vito Majhev. Kad bi... Evo Jela! Jela, Jela bre! Ćao, momci. Jela, ja ti kažem doći Jela, da veriš mi da će doći Jela. Dobroveče. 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 Izvinite, kuća od srca. Izvolite. Jel slobodno? Čekaj, čekaj malo, čekaj malo. Čekam. Vratila si? Pa ako me primaš. Izke? Pa primi da ne primi, pa da se ušao čovječe porodice za ovo što nije došlo, vrati prođe. Čekaj, stani, stani, molim, stani. Hoću da se zagrlimo. Hoću. Ali? Jel za zauvek ili nije? Pa sa zauvek sam. Ne znam šta nudiš. Novih 20 epizoda. Da još radimo pet još? Kuća. Koliko kuća? Još pet kuća. Zajedno? Jel ostaješ sa nama ili? Pa ostajem. Sigurno? Sigurno. Ostani tu. Šta radiš? Ostani tu. Jao. Jelo. Jao. Jelo. Ja te volim, Jelo. Sunce moje belo. Sve ti oprašta. Ja tebi. Posle toliko zajednički provedenog vremena i sagrađenih kuća, posle toliko uspešno otklonjenih prepreka koje su ih često remetile u njihovoj odluci da izgrade topli dom roditeljima i deci koja to nemaju, posle toliko suza izazvanih tugom zbog lošeg života i problema porodica kojima su pomagali, ali i suza radosnica izazvanih srećom kada uspeju u svojoj nameri da im pomognu, posle toliko osmeha i toplih zagrljaja, shvatili su da oni ne mogu biti razdvojeni. Bodrili su jedno drugo u svim teškim trenucima i davali snagu da nastave dalje u ostvarivanju zamisli koje ih je odavno povezala. Plemeniti i humani cilj udružio je Žarka i Jelenu i on im ne dozvoljava da se ikada rastanu. Ajde da vidiš. Ajde da vidi, pa šta je bilo? Pa ne možemo ovo, vidiš ovo. Jao, Žarko! Pa to ti kažem. Pa daj, čoveče, pa znaš koliko smo puta ovo radili? Ne vredi, ovde treba ženska ruka. To ti kažem. Ne vredi, ne vredi. Ajde, kako sam te učila? Ajde, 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 nemoj da me gledaš. Iako je mislila da samo svojim prisustvom ulepša ovo finale, Jelena će ipak morati da zavrne rukave. Žarko i Vita čak ni zajedničkim snagama nisu uspjeli u toliko teškim zadacima. Ali oni Jeleni imaju i da pokažu nešto čime se ponose. Je li logično? Elastični plafoni. Kuća od srca. Napravili su kuću od srca. Da. Ovo je fenomenalno. Tako će, teli su Jelu da naprave. Na... Mm-hmm. Znam, znam, zato što sam ti nedostajala. Pa pitaj Vitu. Neću ja nikoga da pitam, znam. Pa pitaj Vitu, teli su Jelu da naprave u prirodnoj veličini, da urade na plafonu. Pa ovde možeš dve Jelu nego su čuli, veličini. Nego su čuli da si napustila serijal, pa kao, kuća od srca bolje. Kaže, kad dođe neka druga vojnika, ona će da onako se zauzme mesto, pa kao, to je to. A ti si već mislio da me zameniš? Nisam. Tražio si novu neku glumičicu, neku voditeljku, ne. Pa malo sam telefonirao, nisam baš realno tražio. I, baci pogled, ova soba dalje dobra?
Želeći da skrene temu, ali i ponosan na svoj uspeh, Žarko pokazuje Jeleni svaki kutak novog doma porodice Stamenković. Jelena je oduševljena onim što vidi. Žarko ne krije svoju ogromnu sreću zbog završetka kuće, ali i Jeleninog povratka. Pa u vojsku. Srećan sam, Jelkić. Juhu! 18. put. Ajde. Čekaj samo. Ajde, samo vidi gde. To će biti to. Evo, ode ćemo. Ode ćemo da munemo. Iskreno. Jel sam mu nedostajala? Jesi mnogo. Jel pričao meni? Pa nije pred ljudima, ali meni kaže nema Milana. Ali istina da je zvao neku drugu da dođe? Pa, ovo se tamo iz zgrade telefonirao, ali ne... S kim? Pa neće ovo svoje tajne dodaje. I kako mu čuvaš leđa? Ajde, lazi čum! Ajde, lazi čum! Ajde, lazi čum! Ajde, lazi čum! Pazi, nek ti je sa srećom, Vito. Nek ti je sa srećom. I obećao si osmo dete, ako budu rezultati DNK, ono što se kaže, u tvoju korist. Ja ću da pitam Nedeljku, ako pristane, to je njena krivica, nije moja. Ajde, cepaj! Jel ravno? Pa bolje da ti ne kažem. A nemoj da me zezam, daj nemoj da upokvarim sad. Daj, ljubim te, molim te, reci. Naravno da je ravno. Ljudi, ja krećem sad po porodicu. Hoćete biti ovde u ovolikom broju? Hoćemo! Kako? Hoćemo! Ne čujem te. Hoćemo! E, dobro! Dobro, ja ću brzo doći, važi? Ajde da dočekamo našu porodicu. Ajde, Joco! Čestitam! Hvala! Jel može? Može. Alo, alo, ajmo. Aj, moj Vito, dočekaj ti ovaj moment. Jel da? Jesu, vola. Čuo sam da će majka da ti dođe. Pa, jel? Treba da stigne. Stvarno? Pa da. Dobro, dobro. Dobro, dobro, stanite ovde. Sad ću ja brzo. Ulećem po porodicu i odmah idemo na gradilište. Ajmo da vidimo gde je porodica, gde su deca. Evo nas, pred samo finale, da se zahvalim našem generalnom sponzoru u Formi Ideali što nas podržava kroz ceo serijal, jer da nema njih ne bi bilo ni kuće od srca. Hvala Formi i vidimo se na sledećem gradilištu. Zato se i ovaj serijal zove Kuća od srca, Forma Ideale. Idemo dalje, da pozdravimo i ostale koji su nam pomogli. Oni misle da idemo u Luna Park. Pa bit će Luna Park. Ali će biti vatromet Kuće od srca. I dok Jela lagano priprema porodicu za veliki šok, zaista smo ovde napravili remek delo od kuće. Ja sam jako ponosan na ovaj objekat, poslednji u ovoj sezoni. Ja moram da pohvalim firmu koja brine o grejanju i hlađenju u celom serijalu Kuće od srca, a to je firma, naravno, EnergyNet, koja nas prati kroz ceo serijal i hvala im na tome i bit će sa nama i u sledećoj sezoni. Hvala EnergyNetu. Ajmo dalje. Opa! Primate goste? Uvek. Sigurno? Sigurno. Jeste svi tu? Jesmo. Jedan fali. Ko fali? Jovan. I ne znam za tog Jovana, ne znam. Ali on nije za... A Joca? Ona veliki Jovan. A brat fali. Da. Dobro, drugari i majko, da li ste vi spremni da sa mnom krenete malo
u jednu ludu vožnju da odemo malo do Luna Parka? Jesmo. Da. Kuće ne bi bilo da nije bilo mladosti. Kuću smo gradili energetskim blokom 25. To je ovaj sjajni blok za koji vam je potrebna jako mala izolacije. I pokrili smo je Continental crepom koji je modern, funkcionalan i lepo je lego na kuću sa 4 vode. To je to. Ovom 12-icu smo radili pregradne zidove i napravili smo jednu modernu, lepu, funkcionalnu i izolovanu kuću od samog starta. I hvala našem sponzoru Mladost Leskovac. Kupujte domaće. Pa ćete nastaviti vi da sedite ili ćete da krenete? Hoće neko da me zagrli? Polako, polako, jedan po jedan. O, dobroveče, dobroveče. Ma šta, jedan po jedan? Ma svi, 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 tako, tako, da. Gotovo! Mnogo mi je drago što se Jela pojavila. Pružila je neku nadu da će možda da se vrati u serijal. Hvala je na tome. A još mi je draže što je diplom i dalje s nama u serijalu. Da nije bilo diplona, ne bi bilo sanitarije. I nekako napravili smo celinu. Oni su sa nama i dalje kroz serijal. I hvala diplonu. Vidimo se na sledećem gradilištu. Ajmo dalje. Samo što porodica nije stigla. Idemo, jurimo, idemo. Da ne čeka taj Luna Park moju dragu. Wow! Stop! Stop, stop, taksi, taksi. Evo ovako. Ajmo ovako. Prvi, idi skroz pozadi, skroz, skroz, skroz. Izvolim. Ajmo, izvolite. Zorka Keramika. I u ovoj sezoni su bili sa nama od početka do kraja. Hvala im na tome. Nadam se da ćemo se družiti u sledećoj sezoni. Verujem da hoćemo. Oni su zadovoljni. Mi smo zadovoljni njihovom keramikom. Ja volim da kažem, kupujte domać. Naše firme rade ozbiljan građevinski materijal. Zorka je jedna od naših firmi i ne treba vam španska keramika, italijanska keramika, treba vam domaća keramika. Pomažite domaće firme jer one pomažu ovako lepe serijale. Hvala Zorki. Porodica samo što nije stigla i idem da vidim dalje sve pod kontrolom. Sprema se veliko iznenađenje. Vidjet ćete, ostanite uz nas. Jel vam nedostaju brat i tata? Da. Da. Koliko? No. Puno, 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 puno. Puno, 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 puno. A, reci mi, jeca, hoće oni sutra idu u školu? Pa ja mislim da hoće. Da, znam, znam. Ja mislim da hoće, da, da, da. Zašto ne bi išli u školu? Pa mi još radimo kuću. Firma koja radi i Behaton i svu galanteriju od betona. Rinobet domaća firma i opet kažem, kupujte domaće, jer to su firme koje pomažu ovaj serijal. Nadam se da će biti s nama do kraja serijala. Koliko je sad? Gde je Jelena? Jelo? Ima još fore. Idemo da se pripremamo. Koliko je još ostalo? Ne znamo. Niste brojali dane? Ne. Pa još malo. Ste uzbuđeni? Yes. Razmišljate? Jedva čekaju. Jel pričate onako, jel zamišljate kako izgleda kuća? I kako ti misliš da izgleda kuća? Ja nam. Oni su zamišljali da vi nas vodite na uselenje. Ne. Ne na Luna Park. E, to su. Pa nije još. I sad, ako mislite da ja sedim u mraku, ne, ja namerno sedim u polumraku, zato što prekidači Nopaluksa su s moje leve strane i sad ću vam pokazati kako oni rade u ovako lepom ambijentu. Idemo dalje. Nopalux. Kupujte domaće. Firma koja radi prekidače i utikače. Savremenog dizajna. Lepih boja. Garancija večna. Uživajte. Idem dalje. Znači, tata nedostaje. Da. Da. Kome najviše nedostaje tata? I onda. Da, svima nama. A i oca? I oca. A zašto i oca nije pošao s nama? Joca nije pošao sa nama, to je dobro pitanje, zato što je Joca na gradilištu i Joca ne može da ide sa nama. Još uvek. Zato što mora da radi, da stignemo da završimo kuću. Jela je otišla po porodicu, samo što nije stigla. Ja čekam Vitu. Vita će malo da se picne, se dovede u red, zaslužio je, mnogo je radio, pokazao da ima veliko srce, da brine o porodici i neka izgleda elegantno u ovom finalu.
služi je to. Vitke! Da. Si gotov? Jesam. Ajde. Malo baci. Tako, malo. Izvoli, domaćine, dajte jedan veliki aplauz za domaćina. Čekaj, stani malo. Šta si sad zaplako, vidi, oči mu pune suza. Dajte aplauz, pa on će da padne u nesvezu. Dobro. Hvala, dragi prijatelji velikog srca. Malo je meni sve nešto sumnjivo. Šta ti je sumnjivo? Pa ne znam. Gde skrećemo? Idemo u našu ulicu. Pa ne znam zašto idemo u našu ulicu. Meni ovo pali se neka vatra i to jak. No? Mi ćemo to krenuli. Mora da izgori plamen neki garaž. Možda smo se izgubili. Vidim da će neka vatra glavno da se raspali. Kakva vatra? Pa ne znam, neka se pali, a sad koja li je? Ne znam. Vita je dao obećanje, osmo dete! Osmo dete! Dobro. Okej, okay, budite tu da dočekamo porodicu, jel može? Hvala, ajmo Vito, polako. Rekli ste da smo u vašoj ulici. Da. Pošto prolazimo pored gradilišta, kalu na parku, moram da vam zavežem oči da ne biste videli dok je stigla kuća. Jel važi? Da. Vi znate da ne smete da vidite do kraja. Ali pošto je ovo jedini put do Luna parka, ja... Morate da vežete oči. Tako je. Prvo, komšija Vule, dajte aplauz za komšiju Vuleta koji nas je dočekao od početka do kraja domaćinski. Bravo, Vule, majstore, skidam kapu, ugledajte se na tog čoveka. Pa je onda Ivan nastupao sa njegovim ekipom, imam ključ u ruke, dajte iza njega jedan veliki aplauz. Pa su onda na red došli i Gajići, evo su Gajići, više generacija Gajića, veliki aplauz za njih. Pazi, tu su i ostali ljudi koji, evo ga majstor Čeda, evo ga čovjek sa traktorom, zaboravim mu ime. Tu su ljudi velikog srca, mnogi nisu mogli da dođu, nema veze, možda su i tamo, ne vidim ih, ali zaista mislimo svima sve najbolje. Pokazali ste da brinete o ovom domaćinu, o njegovoj deci i o njegovoj porodici i spasli ste ga, brat, spasli ste ga, aplauz, aplauz. Je mračno. Gledam da mi je. Jel mračno? Jes, malo. E, pa to. Ne vidiš nešto? Ne. Jel okej? Okay? Jel vidiš nešto? Koliko vidiš prstiju? Ne vidim ništa. Ništa. Vi meni virkate na gradilište. Pa da tamo tražite Vitu ili Jocu. Oba, ej! Stani malo, čekaj me, polako, čekaj. Ovdje ćemo da ih dočekamo. Ovdje? Gde si požurio, ja znam da si se poželeo. Porodice, ali ovdje ih dočekamo. Da ih dovedemo. Ovdje da ih sakrijemo ovdje. Sakrili smo kuću, malo ćemo da im vežemo oči. Ajde. Da se iznenade, sad treperiš. Ha? Skini naočare, smo se dogovorili. Skini, lepše ti je, veruj mi. Ej, da ti kažem. Da vidim. Ali ti lupa, srce, ubija. Jel imaš vrko? Drhtiš sav, čoveč. Pa dobro, treba. Vidiš ti koliko te ljudi ispoštovalo. Pa dobro. Koliko te ljudi poštuje, koliko te ceni, koliko te voli, koliko se ljudi odazvalo da ti pomogne tebi i tvoji porodici. Ti si dobar čovjek, vidi. Uzbuđenje je sada na vrhuncu. Jelena je odlučila da ne kaže Nedeljki i deci gde ih vodi, iako oni sumnjaju gde bi to moglo biti. Vita jedva čeka da njegova porodica stigne i da ih zagrli kao pravi domaćin i po prvi put im pokaže njihov novi dom. E, to je naša Srbija. Jeste. Najlepša zemlja na svijetu. I to je prava stvar. E, evo ga, kombi. E, idem ja da ih sačekam, ti budi tu. Vaši. Ja ću da ih dovedem sad. Vaši. Ajde. Vaši. Ovaj Luna Park radi samo večeras. Jel to okej? Okay? Da. Sada svako ko mi uzme ruku, tu je Čika koji radi u Luna Parku,
Treba mi ova ruka, izvoli. Ajde karte da kupe klinci. Porodica Stamenković sada će se sresti posle više od mesec dana razdvojenosti. Jovan prvi dočekuje svoju majku i braću i sestre. Odmah iza njega je Vita. Njegovo uzbuđenje je preveliko. Suze radosnice, jak i čvrst zagrljaj nisu dovoljno merilo svega onoga što oni sada osjećaju. Mi smo se malo šalili, niste došli u Luna Park, nego ste došli, u stvari, možda jeste ovo neka vožnja koja je od životnog značaja za vas, a to je da vi vidite šta je urađeno sve za vas za ovih 31 dan, koliko smo se mi mučili i radili da bi vama poboljšali život. Vi znate da moramo budemo glasni. Da. Vito, tebi su oči pune suza, čoveče. Pa šta si se raznešio sad, vidi, vidi. Briši tati suze, briši. Briši tati svom suze, briši. O, ljubi, tata, ljubi. Moj hođa. Moj tata najbolji. Najbolji, jeste, tatica najbolji, jeste, jeste, jeste. Da bismo borili zavesu, mora budemo glasni. Je li dogovoreno? Može. Dogovoreno, okej. Okay. Pazi. Moramo toliko budemo glasni da se čuje do Barajeva. 3, 2, 1, neka padne zavesa! Moramo da budemo glasni! 3, 2, 1, neka padne zavesa! Došao je i taj moment da se zavesa spusti i da porodica Stamenković napravi prvi korak ka svojoj srećnoj i stabilnoj budućnosti. Godine tuge i patnje zbog ekstremno loših uslova u kojima su živeli, svakodnevni strah da zbog toga njihova porodica može biti rasturena, a deca poslata u dom za nezbrinutu decu, sada je konačno i za njih. Po prvi put oni mogu da odahnu od svih svojih problema i zajedno zakorače u novi život, prepun zajedničke sreće, radosti i smeha. Kako vam se dopada nova kuća, Nedeljka? Lepo! Lepo! Da li ste spremni da uđete u vašu novu kuću, u vaš novi život? Da. Da. Možemo polako ka novom životu? Možemo. Možemo. Vito! Izvoli, domaćine, ajde, aplauz! Ovo je trenutak u kome sve ružne uspomene postaju samo deo prošlosti. Trenutak u kome je sve ono što je lepo i što očekuje ovu porodicu u budućnosti sada ispred njih. Ovo je trenutak ostvarenja svih životnih snova porodice Stamenković. Ni Žarko, ni Jelena ne mogu da sakriju svoju radost i jake emocije zbog toga što su uspeli da pomognu ovoj porodici i njihovu tugu zamene srećom. Tri, dva, jedan, izvolite, ovo je vaša nova
Otkuća vaš novi život! Po prvi put porodica Stamenković ulazi na vrata svog novog doma. Sreću i iznenađenje na svojim licima ne mogu da sakriju. Ovo zamenjuje naše šest kuće koje smo imali. Šest kuća zamenjuje ova? Da. Nekada stara, trošna i oronula kuća ostaće samo uspomena na tužnu prošlost. Sada je zamenjena novom i modernom kućom, koja će postati siguran i stabilan dom porodice Stamenković. Na mesto memljivih zidova došli su čisti i suvi, okrečeni toplim bojama. Oni će pružiti mir i spokoj ovoj porodici, a pažljivo ugrađena rasveta obezbedit će im sjajnu budućnost. U dnevnoj sobi mi se najviše sviđa boja u kojoj je okrečena. Jednostavno ti puno srce. Kad vidiš sve ono što nisi imao, nisi mogu ni da zamisliš da ćeš imati i odjednom buf imaš. Pa imala sam osjećaj kao da sanjam, da idem kod nekog. A što imam dobar šporet, a će biti gibanje. Ajde, prođi do šporeta, slobodno. A ovakav nisam se rodila. Stari i jedva funkcionalni šporet uz pomoć naših prijatelja iz EnergyNeta zamenjen je novim, ispravnim i daleko kvalitetnijim kotlom. Uz pomoć njega porodica Stamenković više nikada neće provoditi dane u hladnoći, već će živeti u toplom i suvom prostoru. Dotrajala slavina i trošna kuhinja sada su takođe samo deo ružne prošlosti. Jel vam se dopada sve? Savršeno. Da. Pa čekajte, vi još niste videli ni 5%. Jeste ovo najveća soba sa trpezarijom, ali ostale sobe su tu. Jovan, Dušan i Zoran ne mogu da sakriju svoje oduševljenje. Po prvi put u životu braća i sestre imaju razdvojene sobe. Soba za dečake opremljena je baš prema njihovom ukusu i prilagođena njihovom uzrastu. Kakva je soba? Ima kom. Ne diraj lava. Čekaj. Dule, pa li to kompjuter? Da, znači imaš kompjuter. Ko ćeš da... Man drug, ako neni, upio. Jel ti drug Žarko kupio? Ja i dalje sanjam, ja i dalje ne verujem da je ovo moja kuća. Bilo me je sramota bog stvari kuće, da što nisam mogao nikog da dovedem u nju. I jedva čekam da dovedem drugare u svoju sobu. Puno mi srce kad vidim da sad imam normalan dnevni boravak u sobstvenu sobu. Svako ima svoje, gde će spavati, a živeli smo u onoj jednoj i to je spavalo na sedmoro njoj. Znači, ja nisam mogao sanjam da ću imati svoju sobu. Braće, konačno naša soba. Soba za Anđelu, Mariju, Zoricu i Anu opremljena je modernim nameštajem, savremenim i raznobojnim dezenima. Sve smo pažljivo birali, trudeći se da svaki detalj bude namenjen svakoj devojčici pojedinačno. Edo! Da ja sada pitam, kako vam se dopada vaša nova soba, devojke? E, prelepo je. Dobro, polako, polako, devojke. Je li prelepa? Jeste. Da. Anđela? Hvala! Joj, ljubavi, nema na čemu. Meni se najviše sviđa u kući naša soba. Sviđa mi se slike, sviđa mi se kreveti. Kad sam videla novu kuću, imala sam osjećaj kao da sanjam. Godine sramote i tuge zbog uslova u kojima žive sada su iza sedmoro dece porodice Stamenković. Za nas kuća od srca je spas. Kuća od srca je zdravlje za moju porodicu.
Posle više od dve decenije zajedničkog života, Nedeljka i Vita sada konačno imaju spavaću sobu samo za sebe. Ova soba opremljena je toplim, ali vedrim bojama. Sat na slici simbol je srećnog vremena koje je pred njima, a cvet simbol njihove iskrene ljubavi koja će tokom godina sve više rasti. Pogledaj koliko ti se muž potrudio da ti napravi lepu i udobnu sobu. Da li se sećaš u sobi u kojoj si spavala kako izgledala? Je se sećaš? Da, mogu ja jedno pitanje da postavim? Može, postavi. Ti si rekao, kad si bio kod nas dole, da niko nema pravo da bude u ovoj prostoriji osim mene, njega i dece. U ovoj prostoriji? U kući celoj. Tako je. Bez porodice, samo mi. Tako je. Tako je. I niko da se ne useljava. Tako niko je. Da se ne useljava. Svi da mogu da dođu. Mogu da dođu na kafu, svako sebi. Tako je. Tako smo rekli. Tako kao je. Normalna jedna porodica. A što si se sad zabrinula zbog toga? Pa samo zbog jedne stvari. Zbog jedne, kaže. Zbog koje? Zato što ja znam, on voli svoju majku. I ona hoće da istera iz stana, zato zbog neplaćenih računa. Dobro. I... A misliš da će da se ovde useli? Pa to ja znam. Pa gde mi vidim? Ali ja tu neću da zvolim. Neć, majka je došla da prenoći, da uveliča ovaj serijal, kuću srce i da nam poželi budućnost. I ona ima svoj stan, ima i kuću u Crnu Travu. Ona, baba je već pred mrežkom, ona nije za dočuvanje. 83 godine ima baba. Jao, i sad je meni jasno. Pa ti se brineš da će... A može ide za Pančevo odmah. Čekaj, ba ti ne čitaš između redova. Pa znam, da ne smeta baba. Pa baba da. Neće spava ovdje u kreću. Pa čekaj bre, bre, Nedeljkice, dušo. Pa čekaj bre, pa čekaj. A mislim, ja znam šta je htjela da kaže. Znam ja šta on misli. Čekaj. Jel ti znaš šta je on planirao? Da tebi pokaže večeras mjesec. Moj mjeseče, evo pada veče, a gdje si ti? A gde su sreća i zadovoljstvo, tu je mesto i zabavi. Žarko ne samo da nije zaboravio Vitinu šalu na račun meseca, već je rešio i da je iskoristi. Anđela, wow! Nekadašnji težak život devetočlane porodice, koja nije imala čak ni kupatilo, zamenjen je novim, mnogo lepšim, lakšim i boljim. Imaš bojler, veš mašinu novu, favorit, termorad bojler, toplu, hladnu vodu, tuš kabinu, apsolutno sve ormariće, za pakovanje peškira, jelo moja! Ja, žare. Uspeli smo. Ajmo, završili smo, sve smo videli što smo trebali da vidimo. E, nismo baš sve. Imamo još jednu situaciju. Dođite. Sad se okrenite, sad za finalno i pogledajte kakav vam je plafon u predsoblju. Kuća srce. Da nas nikad ne zaboravite. Da svaki dan budemo sa vama. Ja mislim od 18 kuće, ovo je prva sa ovim plafonom. Jest. Ovo je kuća srce, da, jeste. Evo bače. I najveća. Ja mislim da su se ovdje ljudi toliko potrudili da vam bude lep život, da hvala. Morate to da negujete i čuvate. Ali, pre nego što mi krenemo, moramo da sednemo i imamo jedan ozbiljan razgovor. Izvolite. Ajmo. A mi? I vi. Svi da sad. Kuća od srca sagradila je stabilan dom porodici Stamenković. Dom oplemenjen mnogobrojnim detaljima, prilagođen svim članovima porodice, njihovim potrebama i različitim uzrastima. Ovde će oni uživati u svakom zajednički provedenom trenutku, ali i pre toga ostalo nam je još nešto da rešimo, kako bi njihova sreća bila potpuna. Za ovih 31 dan sam vas prilično dobro upoznao da mogu da donesem mišljenje oko nekih dobrih i loših stvari kod vas u porodici. E, da ne bi bilo više loših stvari,
Vreme je da se sazna i neka istina. Tako je. Jesi ti, Nedeljka, spremna da objasniš deci šta si ti od nas tražila da DNK. Mi uradi? Da se uradi DNK. DNK analiza. Tako. To je bila čija želja? Moja, zato što je on meni tako nešto rekao i ja sam odlučila to da uradim da bi uverio da nije to tako. Dobro. Zapravo želela si da dokažeš Viti da, da. Su deca njegova. Ja sam se složio s tim. Rezultati su kod mene. Rezultat je radila Aqualab, laboratorijska dijagnostika i 100% su tačni rezultati. Jedna stvar koja se desila između mene i Vite pre nego što kažem rezultate, a to je da je on rekao koliko vas voli, ceni i poštuje i zaista vas voli, da iako se desi da niste njegova deca, on traži da vi ostanete pored njega i da vas čuva i dalje i neguje dok ne porastete svi. Je li tako, Vito? Tako je bilo. Jel... I tako i sad mislim. Bilo koji da nije moj, ostaje kod mene. Možemo? Može. Može. Ovako, Vitomir Stamenković. Zoran Stamenković. Zoki. Na osnovu podudarnih DNK profila utvrđenih i dostavljenih uzoraka nakon sprovedene biostatističkog proračuna, mišljena sam da osoba čiji je uzorak dostavljen kao Vitomir Stamenković... ...jeste prirodni biološki otac osobe čiji je uzorak dostavljen kao Zoran Stamenković. Znači, Zoki... Ma svi su, bre, ja nemam što da krije. Što svakako znači da je... Što zna svakako znači da je... I Zorica. I Zorica. Ajde, aplauz za Zorana i Zoricu. Možemo dalje? Naravno. Ana Stamenković. To je ovo malo. Na nazad. Kako se da kažem? Ćeš ja. Kaži ti. Možeš ovako. Prirodni biološki otac osobe jeste. Jeste. Jeste, bravo Vito. Jeste prirodni biološki otac osobe čiji je uzorak dostavljen kao Ana Stamenković. Ma, svi su. Dule. Tvoj otac jeste Vitomir Stamenković. Dajte aplauz za Duleta. E, sada ide ona istina. Joco, gledaš me čudno, ali, brate, ti jesi Vitin sin od glave do pete. Anđela, te oči, Bože, samo ovakav čovjek da ti podari, tako da si i ti sigurno njegova ćerka. Vas nismo ni radili, jer kod vas nije bilo ni sumlje, tako da su sva deca... Tatina. Tatina! Brk! Sada je konačno svaka sumnja koja bi mogla narušiti porodičnu sreću otklonjena. Porodici Stamenković pao je i ovaj poslednji kamen sa srca. Posle ovog saznanja, oni zaista mogu biti u potpunosti zadovoljni. A samo takvi mogu spokojno uživati u svojoj zajedničkoj budućnosti. Ali, postoji još neko ko je želeo da svojim prisustvom upotpuni ovaj trenutak. Prvi gost porodice Stamenković. Majo, ne, ja imam prvo stan, imam ćerku koju su se odrekli i on i ćerka u ime mene za taj stan. Ja nemam potrebe ovde da dolazim. Nema potrebe Nemoj to da radi. Nemoj da se uznemirava niko ništa od mene. Što tiče mene, ja ću u dom ako treba tako baš. Tako je, bako. Jesmo mi bili u Ležimiru? Jesmo. Jesmo rešili situaciju? Jesmo. Jesmo bili kod tvojih tamo u kući? Smo rešili situaciju? Jesmo. Jeste razumeli? Sve ste se dogovorili. Da ne bude nesporazuma, ne bi voleo da bude nesporazuma. Da onda bi ja ispao lud između svih vas. Ne. Ako ti je žena rekla da ne planira da ti se ovdje useli, ona to ne planira. Ne planiram. Majka, došli ste ovdje, doneli ste neku pogaču. Da, da. Gde je pogač? Pa to je po naš običaj na Trački, sine. Gde je to? Ajde,
E, šta sad radimo, majka, da lomimo? E, sine, da se prelomi. Ajde, pobača, da lome deca, to je najbolje za, za kuću, z... novu. Ajde, porodico, vi lomite. A red je i ispoštovati i stare srpske običaje. Vitina majka, kao pravi poštovalac tradicije, donela je mali znak pažnje kako bi se obeležio ovaj veliki i važan moment u kome porodica Stamenković započinje svoj novi i bolji život. Vreme je da se pozdravljamo. Epa. I da predajemo ključeve. Jelo. Molim. Izvoli. Hvala. Pošto, jelo, pošto imamo jelo. Ovde podeljene vlasnike, a to voli da se, se zna, imamo pola-pola, 50-50, ja ti predlažem da ti daš taj ključ Viti. Ovaj. Jeste. Vito. Preođi tamo s one strane. Evo, ovako. Vito. Vito. Čestitam ti. Hvala. Želim ti sve najbolje Hvala. U životu. Hvala. Da čuvaš ovu porodicu, da voliš Hvala. Ženu, da poštuješ Hvala. Svoju familiju. Pa ajde, ako bude to osmo dete. Ja! Neće biti više, ne, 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 dosta! Izvoli! Pa ja sam zaboravio na osmo dete. Pa majka, pa čujete mi ovo? A nek ide zdravlje, a i veseli se kućni domaćine. Dosta! Dosta, pa, sad ti. Ajde, vrati se na poziciju. Ajde. Vrati se na poziciju. Vito, sedi pored supruge koju voliš najviše na svetu i sve bi za nju uradio. Ajde. E, pošto smo pola kuće predali Vitku, što ona kaže Vitko, moj Vitko. Moj Vitko. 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 E, sad pola kuće da damo i mami. Ajde, mama, ustavi. Ajde, Nedeljka. To što ste vi to tako teli da delite, ajde da delimo. Ključevi. Pazi, ovdje imam mnogo ključeva. Nemoj da mi završi kod onih tvojih burazera, vidi. Neće, neće da oduzmemo. Sve će da oduzmemo. Ajde, neki sa srećom. Neki sa srećom. I da se volite, da Hvala. Čuvate decu. E, imate samo vas dvoje najveću sreću na svetu, ovoliko dece. Neki ljudi ne mogu ni da imaju decu. Znači, molim vas, čuvajte. Da, kolike muke. Čuvajte, čuvajte se i volite se. Ništa vam drugo ne preostaje. Sad smo vam sve dali. Sve možete sami sad. Može. Ajde, evo ključe. Evo ključe i dajte aplauz za preuzimanje ključa. E, Jelka, mislim da je vreme da krenemo. A sada da pogledamo šta smo sve uradili za porodicu Stamenković. Kada smo došli, trebalo nam je nekoliko dana da raščistimo teren. Odmah zatim počeli smo sa skidanjem crepa i rušenjem stare kuće. Uz pomoć naših prijatelja iz JKP-a, koji su nam ustupili bager i time ubrzali naš proces rušenja, za to nam je trebalo dva dana. Iskop temelja, punjenje tampona, zidanje cokle i šalovanje oduzelo nam je tri dana. A izlivanje ploče uz nesebičnu pomoć naših prijatelja Velikog srca iz firme Betonska baza trajalo je samo nekoliko sati. Kako bismo zbog loših vremenskih uslova obezbedili siguran prolaz kamiona i mašina do kuće, opet nam je u susret izašlo javno-komunalno preduzeće koje je doniralo neophodan tucanik. A onda je počela gradnja. Viskomerc pomogao nam je donirajući kondor, kako bi porodica Stamenković imala adekvatnu hidroizolaciju. Zahvaljujući našim vernim prijateljima iz firme Ivan Ključ u ruke, koji su nam pomogli i pri radovima na temelju, uspešno smo završili zidanje, kao i dizanje rogova krova. Sve to je uz njihovu neverovatnu pomoć i podršku trajalo samo 4 dana. Za crep smo se obratili ragbi ligi klubu Crvena zvezda i Gajić gradnji, jer nismo imali dovoljno radnika na gradilištu, a bili smo veoma blizu isteku vremenskog roka. Svi oni su nam bez razmišljanja izašli u susret, pa je taj deo posla obavljen za samo par sati. Postavku oluka izvela je firma Bojković, a gipsarske radove Best Plaster. Gelendere su postavili majstori iz firme Joil Art. Za kompletan razvod struje kao i postavljanje osigurača bila je kao i do sada zadužena firma Interfast. Molerske radove smo uspešno završili uz pomoć firme Domar, a u postavljanju laminata pomogli su nam naši prijatelji Velikog srca iz firme NSCI. Za postavku rasvete, kako bi porodica Stamenković imala što osvetljeniji dom, bila je zadužena firma Vice Light.
Ovaj put elastični plafoni imali su iznenađenje i za ekipu Kuće od srca. Oni su do sada svojim elastičnim plafonima usrećili mnoge porodice, ali ovaj put je dizajn plafona bio bitno različit. Na njemu je sada bio logo Kuće od srca, zbog čega Žarko nije ostao nimalo ravnodušan. Brzu postavku dimnjaka imali smo uz pomoć firme Termorad. Naši verni prijatelji Velikog srca iz Win-Vina i ovaj put izašli su u susret svim potrebama porodice, te su donirali kompletnu belu tehniku, tehničke uređaje i male kućne aparate. Bata Vrata pobrinuo se za sigurnost i mir porodice Stamenković. Na red je došao i naš generalni sponzor, koji nam kroz ceo serijal pomaže da socijalno ugroženim kategorijama obezbedimo sav potreban nameštaj kako bi porodica mogla u potpunosti da uživa u udobnosti svog novog doma. Uz pomoć ekipe Kuće od srca i svih naših vernih prijatelja, porodica Stamenković je konačno dobila svoj dom. Ajde se ovdje još jednom pozdravimo. Ćao, Dule. Ćao. Ćao, Soki. Ćao, uživajte u vašoj novoj kući. Ćao, Pilići, ćao. Ćao. Ćao, ćao, ćao. Joco. Ne samo Pilići. Hvala ti na svemu, pamet u glavu. I vama, brato. Pamet u glavu i čuvaj tatu. Hoće. Ajde, ajde. Nedeljka, Joco. Ćao. Čuvaj ih. Vitko, ti čao. Si divan. Ćao, brate moj, ćao, pozdrav. Brate moj, napaćeni. Ćao, brate moj, legendo moje. Nemoj da mi plačeš sad, ajde. Ajde, glavu gore. Glavu gore. Vidjet ćemo se mi ponovno. Ajde. Dolazi žari. Ajmo, Jelka. Ćao. Ajmo, nemo, Ćao. Nemo ovdje emocija, ne možemo završimo nikad. Čekaju nas ovdje ljudi. Ajde da nas ispratite, ajde. To je bilo to. Dajte veliki aplauz. Uspeli smo. Zadovoljni su. Da kažem, smo svi tu, da vidim. Dobro. Spremni smo svi. Dobro. Ok, tu smo svi. Ovako. Hoću da vam kažem da su zadovoljni i da su srećni, da sanjaju, ovako štipaju se, ne mogu da veruju šta su dobili. Tako da smo svi zajedno uspjeli da njima spasimo život i hvala vam puno od srca svima, zaista svima i koji niste tu i koji ste tu, zaista vam hvala. A hvala i vama, momci, što ste došli da nas podržite. Bolje bi bilo ste došli da radite, a ne sad ovo, na ovo, na ovu zakusku, ali nema veze, bit će prilike. Nauči. Jeste, jeste, jeste Aca. Do duše Aca. Radili smo Aca. Radili smo jednina Aca. Ok. I dajte aplauz Acu, molim vas, stvarno je dečko. Stvarno je dečko. Aco, Aco, Aco. Bravo, majstore, bravo, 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 legendo, pokazao si da si pravi drugar i da se ostali momci ugledaju na tebe, da pomognu nekom drugu i Jovane, zadužio te za ceo život i tako da molim vas, neka vaše prijateljstvo traje večno, večno, dajte za večno prijateljstvo još jedan aplauz. Bravo, Aco. A sad, Jelka, jedno iznenađenje za sve nas. Može, momci? A? Iznenađenje? Ale, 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 o, kuću sada slavimo! Ale, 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 o, ale, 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 o, kuću sada slavimo! Uzbudljiva misija kod porodice Stamenković. Borili smo se, radili smo, mučili smo se i konačno došli do kraja ove turbulentne sezone. Jela se vratila u ekipu. Hvala ti, Jelo, što si došla. Zaista mi to znači. Ti si moj drug. Dobro, ja kod nas je uvijek tako. Svađamo se, mirimo, usrećujemo porodice, možda smo već sutra na vašoj adresi. Da, ali ćemo da napravimo mini pauzu i vidimo se od oktobra u istom terminu, na istoj televiziji. Hvala što pratite serijal Kuća od srca, to nam zaista mnogo znači, jer mi smo tu zbog vas. Budite hrabri,
učestvujte, pomažite drugima, jer to je suština života. Jelka? Hm? Aplauz ove momke, bravo ti! E, ali vidi, pošto je kraj sezone da? I Feniks nam je priredio jedno iznenađenje samo za tebe i mene i za sve ove dobre ljude koji su pomogli serijal Kuće od srca. Još? Još jedno iznenađenje i onda je gotovo i kraj. Ajde. Pa i sad. Vatromet emocija preplavio je sve članove porodice Stamenković. Žarka, Jelenu, ali i sve prisutne koji su došli na useljenje. Niko nije ostao ravnodušan zbog neizmerne sreće Vite, Nedeljke i njihove dece. Sada po prvi put u svom životu oni mogu biti sigurni da ih čeka svetla, stabilna i sjajna budućnost u kojoj će uživati svi zajedno na okupu. Hvala što ste mojoj porodici meni spasili život. Vitko, hvala ti što si nam napravio kuću. Meni, tebi i deci. Ovo je moja porodica, hvala vam na svemu.